baš na ples. Kviz koji otkriva Srbiju. Svi baš na ples. Da li vaš kapiten treba da dobije diskvalifikaciju jer je ovom karticom pogodio dečka u oko gore? S obzirom da je pogodio našeg navijača, nije diskvalifikacija. Tresla se i zemlja cijeli dan. Kviz koji će vas nasmijati. Vezdarski igrako. Kako se žargonski naziva rakija loše kvaliteta? Pa ja ne znam to, idemo dalje, pošto ja brlja ne pijem. Nedeljom od 21 sata. Oko pola noći da... Na prvom programu Radio Televizije Srbije. Ja volim Srbiju.